Tigar, novi menadžment, radnike Tigra i mislim da smo na dobrom putu. Ne bih da komentarišem da smo ovaj reprogram osvojili pre par dana. Inače imamo da se pohvalimo na, za mesec septembar još jednim rekordom. Znači fabrika obuće je ostvarila 1.705.000 realizaciju, što je rekord od kako je fabrika na ovoj lokaciji.